ću u moje ime, u ime vlade Srbije, da vam poželim dobrodošlicu na Vlasinsko jezero, da poželim danas da provedete jedan lep dan, da pobedniku čestitamo, a i svima vama koji ste danas ovde sa nama. Vlasina treba da bude biser, Vlasina treba da bude potencijal našeg turizma, Vlasina je za vas, ribolovce, raj. Želim vam uspešan dan danas i sreću. Hvala. Vaša ekipa se zove Vida Glavinjare. Ej, želim vam uspeh. Hvala lepo. Vaša ekipa? Vaša ekipa Meda PSS Surdulica. Odlično. Da, momci, vaša ekipa, kako se zove? Predator, ekipa Predator, zdravo. Iz Pirota i Sofija. Vaše imena? Nikola Nikolov. Sam jaz. Miljan Ivanov, sam jaz. Vi? Vičić. Želim vam uspeh. Hvala. Vaša ekipa, kako se zove? Zdravo, naša ekipa Dream Team, redni broj 21, iz Leskovca. Odlično. Pozdrav, želim vam uspeh. Hvala. Pođe ekipe, evo ga ovaj. Stefane, ajde malo intervju. Kako za televiziju? Reci mi ime vaše ekipe. Ekipa se zove Glopari. Okej, vi ste iz? Mi smo iz Vranja. Ime? Ja sam Stefan, Dragutin i Mike. Okej. Pozdrav. Želim vam srećno. Hvala. Vaša ekipa? Catfisher. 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 Evo. Odlično. Vi ste iz? Iz Beograda, ali smo odavde svi rodom. Vaše imena? Dragutin i Aleksandar. Okej, okay. Želim vam uspeh. Znači vi ste dvojicu u timu? Da, koji smo našli trećeg. Okej. Okay. Hvala lepo. I tu su jako lepi dresovi. Evo se vidi. Pobednički. Jel da? Da se zna. Vaša ekipa kako se zove? Doppler Effect Lures. Iz? Uspeh. E, to imamo Grke. Ne, ne, Leskovac, Surdulica. Aha, pa dobro. Vaši imena? Čole Fishing, majstor. Igor Dol. Okej. Okay. Dol, turistička organizacija Leskovac. Okej. Okay. Ništa, želim vam puno uspeha. Vidimo se. To my heart, to my heart, to my heart, to my heart forever, forever. Thank you.
2680. E sad treba da izmerimo samo uglov drugač. Momci, ima ulov za prijavu? Ima. Odlično. Hajde, kapitena, čamo spožite sa strane. Ne ide da stavite. Imamo jednog jedinog ženskog takmičara. Ona se zove Natalija Cakić i njoj bi da uručimo. Iz Vlasotinca.
mi je zdravlja dobra pomoć. Da će vam. Sedmo mesto osvojila je ekipa Fishing Juga iz Vranja. Inače, to je ekipa našeg generalnog sponsora. Sve najbolje, nekima je bio bolje, nekima je bio varalice. Čestitam, sve najbolje učenje. Hvala. Šesto mesto i 9620 bodova osvojila je ekipa Go Fish. Pa molim predstavnika da primi nagradu. Peta nagrada, peto mesto danas sa 9710 bodova osvojila je ekipa Sava Lures iz Niša. Četvrto mesto sa 10380 bodova osvojila je ekipa Ramale. Sad ste doneli vraćali. A dobro, da. To je... E sad treća nagrada, ozbiljan broj bodova, 13.000, zakupila je ekipa Vida Glavinjare. Hvala. Ja blagodarim. Prvo za Natu. Prvo za Natu. Ona je glavna bila. Čestitam Natu još jednom. Sve najbolje vam želim. Hvala Lidija. E, čekajte, imamo i treću. Jednu mašinu. Hvala. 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 Tako je. Može. Uzmi mašinu. Može. Hvala. Zdravlji da se slušate. Hvala puno. Hvala. Sednemo. Može. E sada, samo za još 110 bodova više, za 13.320 bodova, ekipa Govari. Čestitam. Da odnesete to
Bili ste dobri danas. I želeli bi da ovaj štapni mašinicu stavimo na neku recitaciju koju će da održi udruženje Čuvari Basine i da tim novcem pomognemo nekom bolesnom detetu. Životnih navika i sportskim veštinama. Mi za prošlu godinu smo zbrinuli jednu porodicu iz okruženja ovde na Vlasini okruglici. Jednu devojčicu. Za jesen smo planirali jednu akciju gde su u pitanju dve devojčice, školska su deca i roditelji su na granici zdravstva. Tako da bit će to stavljeno na licitaciju i upućeno njima. Ja vam se zahvaljam od srca, od ličiće prave ruke, imat ćete na stranici ovdje. Štuka, ali jedna je morala da bude najveća. A najveći ulov je bio onaj koji je ulovio Dragutin Kravić. Nagrada za najveći ulov. Čestitam još jednom.
Ovo je kare kontekrako, sajte mi.